3 minuta. Tako da tebi skroz dole bi trebalo nekih pola sata. Jer nije staza do dvorca, staza je skroz do ribnjaka. Uš, kuda ću tamo da idem onda? Ništa, ti idi do dvorca pa asfalta, ne smoš ti staza nikako. Polomićeš se. Pa kako da dođem do dvorca? Pa tuda. Ajde, vidimo se. Ćao. Pa koliko će mi odat da treba do dvorca? 10 minuta, ako ne ima. Dvorca za 5 minuta. Pa tako reci. Iza te zajibava. Ćao, bro. Evo, vidiš kako se čuje? To ti znači da se spali pak. Šta je? Zapalile su se. Zapalile su uđe moje. Zapalile su uđe u ove kušice, pa mi malo bolje vas.
utroše noge sve. Hajmo. Hajmo. Let's go.